zvoni poštar. Znamo da je već nešto dobro. Čim vam govorim, mi zvoni poštar. A paket, ni manje ni više, nego od Seke Aleksić. Tu imamo i posvetu. Okej. Ona mi je poslala svoju novu kolekciju garderobe. Ja sam strašno uzbuđena da probam. Ja sam videla da je to sve od lateksa. Mislim, nemam baš da vam se usnijem, nemam ogledalo. Ali ja to moram da probam. Inače, ja ne znam da li vi znate, to je sve ću vam ispričala, da sam bila baš ogroman, ogroman fan Seke Aleksić. You did it, girl. Don't judge. Znači, molim vas, nemojte judge-ovati jer ne pripadate ovoj moje zajednici ako judge-ujete bilo šta, okej? Okay? Sjajno. Ljudi moji, ovo bolesno dobro stoji, ali kad kažem bolesno, znači svi znate da ja nemam grudi. Ovo toliko dobro stoji. Ja sam bila prvo malo skeptična, zato što meni nijedne ove lateks pantalone nisu zategnute, jer nekako iz nepoznatog razloga su mi sve nekako tu vrljave. Ja mislim da je ovo najbolji komplet bez nešto što sam nešto pristrasna. Ovo stoji fenomenalno. Bomba. Imamo jedan brazilski get ready, šminkamo se za sastanak, odnosno šminkam se za dan. Danas sam zakazala 3 sastanka, iako je subota, ne znam šta mi je to trebalo u životu, inače subotom ne volim da radim. Bukvalno mi je subota omiljeni dan u nedelji. Zapravo možda petak ili subota, za petak mi je super zato što kao znam, imam i subotu i nedelju da odmorim. A onda subota svane, znam da ne moram ništa i onda je uzmem i zakažem 3 stvari. Ali 3 predivne stvari. Prva stvar, idemo da pregledamo teretanu u kojoj pomažem oko renoviranja. Druga stvar, idemo da probamo haljinu za Mac. Ove godine je Mac za mene baš big deal. Ogledala sam, zaboravila. Za mene je Mac ove godine baš big deal. Ja sam bila na Macu pre korone. To je, mislim, posljednja godina bila 2019. I tad sam još uvijek bila kao klinka, u smislu kao ha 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 fun. Ali ove godine se ozbiljno spremamo za Mac. Mislim da će biti fantastično. Nina Rajak mi radi custom haljinu. Da biste bili bolji u bilo kom poslu u kom radite, morate da date svoj maksimum. Ljudi ne bi verovali koju ja količinu novca trošim u ulaganje ponovo u posao. U smislu kupovine garderobe, kupovine opreme, plaćanje ljudi koji rade sa mnom. Od februara krećem da radim sa još jednom osobom u timu. Morate dati. Morate dati da bi vam došlo. Ne možete sve uzimati za sebe i kao, ej, to je to, gotovo je, ja sam najveći, najbolji. Ne, verujte mi da će vas pregaziti vreme i pregazit će vas standardi koji se stvaraju u ovom poslu i kao, ajde, ako stvarno želiš da se baviš time, hajde da to bude na najvećem mogućem nivou. Žao mi je što je ovaj posao kod nas na taj način na koji ja razmišljam shvatilo jako malo ljudi. Mislim da bi svi generalno kod nas u Srbiji mogli da se pozabave malo više. Ali naravno, svako radi svoj posao kako misli da je najbolje, kako misli da treba. Nikom ja ne guram prst u oko i kažem, ej, moraš tako. Ne moraš, samo mislim da može bolje, može bolje. Kao i u svakom poslu, tako i u ovom. I drago mi je što polako počinjemo da prihvatamo različitost u poslovima. Drago mi je što polako počinju ljudi da izlaze iz komfornih zona i da počinju, ok, završili smo fakultet, u našoj struci nema posla, takva je situacija, hajde da vidimo šta možemo da radimo nešto drugo. Naravno, legalno. Nemojte odmah, nemojte me odmah hvatati za reči. Kad znate, radite nešto dobro. No worries, my queens, no worries. Obukla sam se, fit check, običan džemper, crne farke i trench coat. E sad idemo na prvi od sastanaka. Prvi sastanak završen. Uspešno mogu priznati. To je teretana koju sam, u kojoj ja treniram i koji su me pitali da
pomognem u renoviranju. Ele, idemo sada u Ada Mall, idemo na sastanak za najveći projekat u mojoj karijeri. Ne smijem ništa da vam otkrivam i ne želim ništa da kao aludiram niti bilo šta, jer šta god da sam nekad rekla unapred, nije bilo dobro. Za sada ide sve kako treba, jako sam uzbuđena oko toga. Idemo na taj sastanak i posle tog sastanka, treći sastanak za haljinu. Danas je subota inače, ako niste znali, danas je subota, radna subota. 25 minuta traženja parking mesta, pozdrav. Tell you my problems, meditating my silence. But I keep pushing my pen, rotating my stylus. Brokenness feeling like sin, now no breath, low dollar. Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow, all the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo, smile so much to hide my sorrow. Stay this shaky in bravado. Stigla sam kući, nisam ponela kameru na posljednji sastanak, prošlo je fantastično. Utorak idemo u proizvodnju da direktno probamo haljinu. Mislim da će biti jako, jako dobro. A ono što sam se javila zapravo sada, pre nego što se odjavim potpuno i ne počnem, to jest ne nastavim da gledam Breaking Bad-a, nemojte me osuđivati što to nisam odgledala do sada. Rekla sam da će da mi počnu stizati caterinzi, odnosno spakovana hrana. Izgleda ovako, ovdje je večera, ja od doručka nisam jela. Ovo je ručak, ovo je večera. Imam supu i dobila sam dezer, neki kolačić, a za doručak je bila neka pita. Već 4 dana mi stiže ova hrana i hrana je fantastična. Upravo sam završila snimanje i editovanje Sisterhooda. Inače mi treba negdje da snimim i izeditujem i da ga uploadujem negdje oko 3-4 sata. Samo vam pokažem, bila sam grešna. Bila sam grešna, danas mi nije stigla hrana, morala sam da pojedem Mekić. Ali od sutra smo ponovo na Fit Sister lifestyle-u. Sam se ja javila sad upravo ne da vam se žalim i ne da kažem da sam bila grešna. Ne, nisam bila. Znaš, ono kad nećeš da prihvatiš nešto što si radio. Ne, ja nisam bila i nikad neću biti. Ja sam danas, ušto me nervira ova sijalica iznad ova žuta, prvi put u svom životu, nekako, ne znam kako, uspjela da ne kupim ni jednu jedinu stvar na sniženju tokom celog kao ovog sniženja. Ne znam, nemojte me pitati kako i to sam danas htjela ponosno ovako da stanem ispred kamere ponosno i da kažem, slušajte me, vi jeste bili grešni, ova seka nije. I danas me Vlada pokupi kao, ajmo do dema, samo nešto malo. Završili smo u Zari i naravno sam bila grešna. Bila sam grešna, ali, sad ću vam pokažem što sam kupila. Pametno grešna. Nisam kupila gluposti. Kao, sad ćete vidjeti. Da vas sad ne maltretiram mojim obavezama. Kao, jao, što sam obavezna, puno sam obaveza blogerka. Sad ću vam pokažem što sam kupila. Prva stvar, jako genijalna stvar. Hello, my lovelies. Nova jaknica za proleće. Motor jaknica. Kupila sam je u muškoj, na muškom odjeljenju, nemojte džađovati. Moda ne poznaje muško-žensko. Ja ću nju da nosim ovako. Ovdje ću da je zakačim i ovako ću da bude cool. Ovo mi je trauma iz djetinjstva kad mi je mama uzela ovako pa da mi izlači rukav, ostalo mi je to, da me to strašno nervira. Joj, kakva sam brza mlada dama. Ona je koštala 2500. Puh, ulov godine. Nije baš, ali lep ulov. Sljedeća stvar, ne znam kako, ali ja nekako uvek ta sniži, mislim vidjet ćete, stvarno sam se platila jeftino se moji čizmi, nisam mogla dodati. A ljudi, ja stvarno, ovo me nisam mogla dodati. Texas čizme iz Zare, koje sam ja gledala kad su izašli, bile su sold out, ovo je neko, bukvalno je neko vratio broj 40 i rekao je, poslao je Boga i rekao je, molim te, pošalji Anastasiju, da njena intuicija joj kaže da je ove čizme mnogo trebaju. Tako da smo ih kupili. One su bile 15.000, ja sam ih platila 8. Verovatno bi mi pukla glava da znam da sam ih platila 15.000, da je to sad 8. Sljedeća stvar, ova majica je bila 490 dinara. Znači, ako kao providna, pa ispod nosite neki bralet slatki. Obična majica, bukvalno sam tražila obične stvari. Nedostajem nekom ovako. Jako lepo, nedostajem. Bukvalno saradnica.
Jadnice! Nikom ne nedostaješ, jadnice. Nemaš ni para, ni drugova, ni momka, ni ljubavnika, ni švalera. Džabe ti ova kratka suknja. Elem, kupili smo i ovu kratku suknjicu. Ličila mi je kao ne college vibe, mada ne znam kako se ovo kopčava, nisam je probala. Sjećemo da li će uopšte moći da se nosi, pošto sam ja metar dva i po. Koštala je 990 dinara, tako da odličan ulov. Sljedeća stvar, ovaj bod je prelep. Ovaj bod je prelep, izgleda kao mugler. Ovo ima tu rupice i ovdje gore je kao rebrasti. Isto, 990. Kupila sam ovu običnu crop top majicu sa naramenicama. I last but not least, obična majica na kratke rukave, crop top. I ovdje, ne znam da li vidite, ima kao neki šav. Kao da ima korset, ali nema. I ona je koštala 490 dinara. To je bio ulov moj za ovo cijelo sniženje. Iskreno, dobro sam prošla. Spavao si kada sam došla. Bella loca, baila choca, I make this motherfucker face, te peligrites. Dobro jutro, moja slavice. Moja slavice koju još ustane se mene ovako rano. Ja u principu volim da ustajem rano. Nije sada da se ja nešto žalim, jao, rano mi je. Ali danas nije mi se ustajalo iz kreveta. Mogla sam da budem budna, ali da ležim u krevetu i da radim kao u fazonu, dajte mi laptop, telefon, neću se pomeriti, kao mogu sve iz kuće, I can handle that. Možemo da radimo mentalni trening, umjesto recimo treninga sad u teretani što idemo. Imam ovako, na italijanskom je, bilingvalna osoba. Sam nešto navjela što sve imamo da uradimo. Da bi vam videi izlazili redovno, što sam vidjela da vam se sviđa i mnogo sam srećena zbog toga. Elem, stiže hrana. Pojedemo to i pićemo na trening. Nema odmora dok traje obnova. Stigla mi je hrana. Dezert je, pretpostavljam, neki cheesecake. Imamo ovaj paradajz čorba. Doručak. Mislim da su proje. Večera salata. Ručak. Neki pilav. Riža neka. Nešto. Nisam sigurna. I dobio se uvek pribor za ovo što vrlo cenim i poštujem. Evo i projice. Unutra ima neka blitva, verovatno. I ukusno. Kao što se da primijetiti, ni mašina i dalje crknuta. Pakujem ponovo veš. Ovog puta idemo kod Vlade. Ja znam da on jedva čeka. On prosto ne može da dočeka. Jao, ljudi moji, znači ja se osjećam odvratno. Stavila sam Olaplex na kosu. Ne znam što da mislim o tom proizvodu. Kao... nikakvu ja razliku drastičnu nisam vidjela, primetila. Trošit ću ga dok imam u bočici pa ću probati neke druge stvari. Oni dani ženski i bukvalno sam iz fazona skočila bih sa zgrade na glavu. Da vam pokažem šta to Duka jede u toku dana. Potpuno sigurna da muškarci ne znaju koliko su srećni što ne dobijaju. Kao, svesni su, ali nisu svesni. Kao, bukvalno nisi svesna kroz koji pakao dečko ja prolazim svaki mjesec. My god, bukvalno. Tako nekad budem besna zbog te nepravde. Imala sam jedan period kad sam računala, volim ovu so, kao, reklamu za so. Jednom sam tako sedjela i razmišljala kao kako bi bilo možda dobro da celu zimu, 3 mjeseca za redom, ili 4, računala sam tačno, koliko ima, da dobijam svaki dan i da ostatak godine ne dobijam. To bi mi bilo fantastično. Kad bi tako funkcionisalo, to bi mi bilo fantastično. Šta je posao i šta znači da trebate znati kad reći ne, jer sam ja odbila upravo, to je danas, ne upravo, mog stalnog klijenta. Zato što cena koju su oni odredili za tu količinu svega,
na godinu dana je bila drastično manja od one koje sam ja rekla. Mene kao nije sad više stvar bila ni cena, ja imam troškova. Ljudi koji rade za mene, i šminkera, frizera, lokacija, to je sve jedno meni. Montaže, svaki studio koji se renta, ja plaćam, svaki sat tog studija 90 eura. Svaki mjesec poreza, svaki mjesec imam doprinose koje moram da platim državi. Gde god radite bilo koji posao, kao postoji neki reward. Imo, ne znam, 4 godine i posle 4 godine ti postaješ naš zvanični brand ambasador. Biti prosto i plaćena u skladu sa tim. Nisam dobila to što sam očekivala i odbila sam. I to je prvi put da sam odbila klijenta, odnosno nisam se složila sa cenom koju su oni rekli. Sada nemam taj godišnji ugovor koji sam trebala da imam. Ali osjećam se okej po pitanju toga. To nismo se mi nikako ni posvađali, ja njih obožavam. Ako ne počnete vi da cenite sami sebe, nema tog klijenta, roditelja, prijatelja koji će vas ceniti dovoljno dobro ako vi nestanete za sebe. Jako mi je krivo, jako volim taj brand, jako mi je krivo, ali nekad morate emocije staviti po strani. I krivo mi je zbog tih sjajnih devojaka sa kojima sam radila, ali mislim sigurno da i oni su se rekli da ćemo raditi na pojedinačnim projektima, što je isto cool, ali eto, mislila sam da će ovo biti godina godišnjih ugovora, ali nije. That's fine. Naravno da sam se namestila na setup, da gledam Breaking Bad. Danas prvi put mogu da kažem da imam 1001 problem, ali da outfit nije taj problem. Znači imamo običnu rolku, idemo na vintage. Znači imamo rolku, farke, dole se još nisam obula, kaput, minđušice i idemo da zaronimo u ostalih 1001 problem. Ajmo Nini, ajmo mami Nini. Redi djao. Ovo želim, jedino prihvatam da su pare. Ništa drugo, znači ovo su isključivo pare. Ja sam inače osoba koja stvarno mogu da hendlujem mnogo, mnogo, mnogo. Retko kad i zaplačem, sve znam da može da se riješi itd. itd. Ali tako mi dođe neki period kao na primjer danas, da mi se skupljaju hiljade i hiljade sklekova, hiljade i hiljade stvari. Samo počneš da pucaš po šalovima. Način komunikacije kod ljudi danas je baš stravično loš, jer svi misle da će taj moment sad ću ja tebi da pokažem ko sam ja, da funkcioniše. Međutim, kod ljudi koji ne trpe takav vid komunikacije, ja nisam osoba koja trpi takav vid komunikacije, mislim da niko ne treba tako da priča ni sa kim. Moramo da imamo poštovanje prema sagovorniku, kogod su to bio. Sam odrasla pre nego što sam trebala da odrastem i onda te ranije istignu za neka razmišljanja i ti neki problemi sa kojima se suočavaš. Idemo na probu haljine kod Nine Rajak. Puka Pukić je tu sa nama. Inače, videla sam predobre komentare prošli put za njega. Kao kako je divan. On je predivan kad je sam sa mnom. Kad nije sam sa mnom, u njega uđe neki đavo doslovno, kad je u nekom prostoru koji nije njemu poznat i sa ljudima koji njemu nisu poznati. Njemu je oko sunce i mjesec. Jao ljudi, završena je proba haljine, izgleda fenomenalno, više nego što sam očekivala. Hvala Nini i njenom timu što su mi priredili lepo iznenađenje. Joj, da čekam sad obučem. Pre svega, jedan glamurozni lifestyle. Kolima, Duka i ja ručkama. Nuna malo da dobije. Malo Nuna da dobije. Haljine sam probala, jako je dobra. Zadovoljna sam. Ja inače kad nisam zadovoljna, to se vidi na meni. Ja kažem. Jer mi je baš bitno sve ovo što se dešava. Srećna sam. Malo sam se raspoložila od jutrašnje nervoze. Ne možemo da multitaskujemo sad u ovom momentu ručanja u kolima.